Dobroveče, dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Euroleague Chit-Chata. Evo nas posle 20 dana pauze između prošlog i novog kola Euroligije. Pauza koja je prouzrokovana prvi put usled dogovora FIBA i Euroligije oko kalendara. Imali smo pauzu za kup takmičenja, pa onda pauzu za prozore. I ono što je uticalo i na Zvezdu i na Partizan je ova pauza i ono što se dešavalo u njoj. A o svemu o tome ću pričati sa mojim stalnim saradnicima i gostima, Markom Bolcićem i Nenadom Miljenovićem. Dobrodošli. Ste se odmorili, braćo, ovako posle 20 dana, malo od Euroligi, od ove košarke, euroligaške? Gledanja da, da rada ne. Da, da, to jasno je, jasno je. Nije bilo pauze u prvoj B-ligi, iako su neki tražili neke prijateljske utakmice, ali o tom da. Potom. Da. Ono, ajde, pre nego što krenemo u ovom 27. kolu, je li tako, 27. Koje je možda i označilo kraj Zvezdine evroligaške sezone u smislu nadanja za play-in mesto, a produžilo nadu Partizana pobjedom nad Efesom. Da malo prokomentarišem ono što se dešavalo u toj pauzi, pre svega kup, i to je možda i odredilo nastavak sezone u smislu ambicija Zvezde. Zvezda koja je u finalu pobedila upravo Partizan i čini se da je kupila neko vreme i kupila neki mir za nastavak sezone, s obzirom da u Euroligi su šanse smanjenje, pa je onda taj trofej možda uspeo da malo smiri i da produži živost sezone, ako mogu tako da se izrazim. Da. Marko, nisi bio u Nišu za malo da za malo, budeš, da. Da, mislim što usled svojih obaveza. Da, jasno. Dobro. Pa kad se podvuče crta na kraju sezone, uvek se trofeji broje i definitivno da u ovom trenutku, gledajući takmičenje u kojem se koje mi ovde komentarišemo i u kojima se takmiče plus Zvezda i Partizan, Zvezda je u blagoj prednosti trenutno, s obzirom da je lošije stajala u Euroligi. Zvezdi je ovo bila, ne mogu da kažem, dodatna satisfakcija da se uzme tako neki trofej, ali s obzirom na sve probleme koje je imala tokom sezone i svega toga, Zvezda je i kolo pre kupa definitivno odlučila da stavi fokus na sam kup i na kraju im se to isplatilo i otišli su. Jel možemo da kažemo da je to sada već i jasno da su oni svoj fokus sa Euroligije, koja očigledno nije dala rezultate, prebacili na... Pa jesu, to možemo... Mislim, na taj, to i možemo, na kup to... i na NBA ligu. Da. Pa mislim, sve nam govori da je Teodosić odigrao taj kup kako je odigrao i koliko je doprineo na kraju u finalnoj utakmici, a da ga opet sad nema. I pre toga i posle toga, ali u najbitnoj utakmici za Crvenu zvezdu, stavila je full fokus na to, koncentrisala je energiju da se uzme trofej i na kraju uspešno je obavila taj posao. Tako da možemo slobodno da kažemo da i sve što se dešava posle, kao i večerašnja utakmica, ide u prilog tome da Zvezda negde je možda i polako odustala od svega toga i da formira neku pažnju i prebacuje energiju na ono što ih čeka pred sam kraj sezone i na kraju sezone u ABA ligi, i da se tu prebacuje sva koncentracija i da će pokušati taj trofej da ponovo napadu. Da. Nenade, bili smo zajedno u Nišu. Ajde sad, Euroliga nam je naravno fokus ovog podcasta, ali videli smo da KLS ekipe imaju šta da ponude i da je tu evidentan rast kvaliteta. Partizan se poprilično mučio sa Vojvodinom u polufinalu. Imamo i primer da je Čačak pobedio Borac, Čačak iz ABA Lige 2 i KLS pobedio Čačanski Borac, to je da kažem istorijske utakmice. E sad, ta utakmica, odnosno taj turnir za Partizan je isto bio, došao u nekom nezgodnom periodu,
posle serije poraza i što u ABA ligi, što u Euroligi i to nekih bolnih poraza i to finale koji jako dobro počelo, na kraju se loše završilo i taj poraz u tom finalu vodio i ka onoj konferenciji Željko Obradović i ka velikom pritisku koji je stavljen na tim pred ovu utakmicu sa Efesom. Kako si vidio taj turnir u kupu i onda sve ovo što pa ćemo se prebaciti na Efes i ovo sve što je prethodilo. Jeste, kada se ekipe su pokazale možda i nikad više u kup takmičenju. Vojvodina i Čačak 94 su došli do polufinala. Hercegovac je odigrao koji je iz prve beda dušalo i rale korektno u takmicu protiv Partizana. Zvezda FNP je bilo u četvrtfinalu, tako da to su dve ABA ligaške ekipe, ali eto, možda je žao što Spartak nije bio na turniru koji ima jako kvalitetnu ekipu i ozbiljan budžet. Spartak koji među vremena dovolio i Villamoza, pored svih ostalih, da. Tako da, mislim da Spartak i Vojvodina stvarno imaju budžet na nivou ABA lige. I ja sam eto imao prošle godine priliku da igram KLS ligu i ono što je velika razlika u odnosu na neke godine ranije, možda kad smo Bolta i ja igrali, čini mi se da je razlika u tome što ekipe igraju značajno modernije i fizički bolje. Dakle, nije to više ona liga gde se igra zona, gde 35 minuta igraju veterani, gde se slabo trči, gde se igra na neku prevaru. Mnogo više to, ima dosta mladih trenera u ligi, dosta mladih igrača, stranaca, tako da se liga značajno podigla. I čitav taj intenzitet tih utakmica nije kao što je bio ranije, sada je to značajno bolje. A to je ono što ti je prvo, naravno, pored kvaliteta, ali taj intenzitet je ono što je razlika između ABA lige i KLS. I to uvijek bio taj velika razlika bila. Sada mislim da se i kvalitetom igrača, a i način na koji ekipe igraju, da se ta razlika smanjila. Mislim, Partizan je euroligaška ekipa koja je u top 10 u Euroligi, a Vojvodina iz KLS odigra jednu stvarno kompetitivnu utakmicu. Što, da, naravno, što nije lako. Moramo reći da je Partizan imao i ograničenje u broju stranaca, znači da nisu mogli svi iz ekipe da igraju. Ali i dalje to bio, da kažemo, jako kvalitetan sastav, tako da stvarno svaka čast svim KLS ekipama na kvalitetnom turniru. Što tiče Partizana, težak poraz od Bajerna pred, oni su pobedili OK u onoj utakmici, ali Bajern je bila mnogo važnija utakmica, baš je bio težak poraz u areni sa onim šutom Francisca, smanjena rotacija na kupu zbog broja stranaca i neka težina koja se osjetila oko ekipe gde se u finalu protiv Zvezde stvarno videla nervoza, pogotovo u prvoj četvrtini kada je Partizan bio značajno bolji, 3-4 nerešena kontra napada u trenucijama kada je Partizan bio na plus 9, dosta brzih šuteva. Baš se osetila neka drugačija energija u odnosu na prošlu sezonu kada je Partizan bio značajno mirniji i uzimao značajno kvalitetne šute. E sad, ono što mislim da može da bude pozitivno jeste da se stvarno vidi u ovoj prvoj utakmici posle pauze neke promene u Partizanu što se tiče i rasporeda uloga i korišćenja više igrača. Mislim da se trener Obradović zbog značaja te utakmica i ovih nekih pre Euroligije rotacija bila smanjena. Sada smo videli protiv Efesa da je ta rotacija bila proširena, što i mislim da će biti neki put Partizana do kraja sezone. I bile su evidentne neke promene i možda taj kup, koliko god bio težak poraz za Partizan i u jednoj teškoj situaciji u ovoj sezoni, posle nekih teških poraza, mislim da može da bude dobar reset za sve ono što Partizan čeka do kraja. Da, e sad, uvod u tu utakmicu je bila ova konferencija Željka Obradovića posle tog finala, koja je rezultirala i onim dočekom navijača Partizana koji su mu dali veliku podršku, aplauz. Na tragu te energije, Partizan je, ali nije toliko dobro počeo, ali je nošen s tribina protiv ekipe Efesa koja se podigla poprilično dolaskom, mislim, promenom trenera. Tomislav Mijatović je pobedio obe utakmice u Euroligi pre ove. Efes je konačno, da kažemo, i zdrav. Svi igrači su manje više bili na raspolaganju, ali je Partizan imao u toj utakmici ono što smo pričali, Aleksa Avramovića koji se resetovao, otišao u reprezentaciju, tamo odigrao kako je odigrao, pronašao, da kažem, sebe pravog, onog iz Manile, i onda odigrao, pa
rekao sam ti ono sinoć Jordanovsku partiju, ono dugo nije viđeno onako neka ofanzivna dominacija i ta energija da je čovjek praktično pogađao kad god je bilo bitno, bilo kakav šut da je ili debil. Da, Aleksa imao stvarno onu tešku povredu u decembru i pauzu od 2 mjeseca i onda čitav taj povratak, a povratak je propraćen paralelno velikim pritiskom da se utakmice pobeđuju i onda samim tim i prostor za neku grešku i vraćanje u ritam je značajno manje nego u nekoj drugoj situaciji i trebalo mu što više utakmica sa minutima, njegova minutaža je bila na nekim utakmicama onako isprekidana, kaže zbog važnosti i zbog njegovog povratka u formu. A videli smo ga i nervoznog u Nišu, nije bio da. Baš na... Jeste, kroz reprezentaciju dobio te neke potrebne minute i dvije utakmice koje mislim da smo prijele da vrati samopouzdanje, što je pokazao u ostalom juče. Partizan je dobio u širini, evo videli smo juče Anđušić odigrao jako dobru utakmicu i na primjer u finalu nije ušao ni minuta, stvarno mislim da je neko ko možda i usled povrede nanjele je juče igrao, ali opet mislim da ta rotacija Partizana mora da bude sa 10 igrača da bi ekipa prosto izdržala u ovakvom jednom ritmu čitavu sezonu, jer Partizan ima kvalitet za to, nije za džabe taj roster sa 15 igrača, da 10 bi trebalo da bude u rotaciji u svakoj utakmici. Ono što je juče bilo evidentno jeste da treba reći da Partizan većinu utakmica koje je godine izgubio je uglavnom ima dosta problema sa odbranom preuzimanja. I to je nešto što je Zvezda u protekla 3 derbija koja je pobedila je u svakoj utakmici upravo to je radila. Jako velike te utakmice je preuzimala jer prosto ima osoblje za to i negde sakriva svoje mane. Efes je ekipa koja prosto ne može da preuzima sa igračima koji ima sa Larkinom na poziciji 1, sa Plajsom na poziciji 5, to je onako dosta za njih neprijatno, ne žele da ulaze u to i Partizanov napad kada ga ne preuzimaju, a neke ekipe jednostavno moraju da bi zaustavili protok lopti, sve što smo pričali, Partizan juče ubaci na takvu odbranu 100 poena. Efes nije sjajna defanzivna ekipa, pretežno su napadački, ali mislim da Partizan Split je izgubio, ne pričamo sad o pristupu i tako dalje, ali Split je preuzimao 40 minuta. Sad nekim ljudima to zvuči onako malo čudno, kao preuzimanje, ali evo Bolta je trener pa je zna sam koliko je teško napraviti nezgodno, protok napada, tempo napada i protok lopte na preuzimanje koje te svoju igru 1-1, gde je Partizan se baš dosta muči ove sezone i evo kako je izgleda protiv Efesa koji recimo ne preuzima, Partizan je ubacio 100 poena uz procente šuta koji su opet podsjetili na prošlu godinu sa 12 obučenih trojke na 50% sa procentom za 2 koji je bio izuzetan i negde mislim da je to bio ključ utakmice. Da. E sad, možeš da mi kažeš, da se nadovežeš na koliko je nezgodno kada se stalno preuzima, a i da mi prokomentarišeš, Kevin Panter je posle utakmice rekao da je možda i razlika u odnosu na prethodne utakmice koje su gubili bila ta što u napadu nisu previše komplikovali, nego su više igrali malo na instinkt i na neki osjećaj i da je to dao rezultat i protiv takve odbrane i u takvom trenutku kada je onako došlo je, dogorelo je da mora da se dobije. Jeste, Partizan je juče bio izvanredan napadački i sve moguće šupljine u odbrani je apsolutno koristio. Znao je kada ubrza, znao je kada uspori, znao je tačno kada će koga da napadne i gađali su momentume i ti momentumi su uvek dolazili u pravo vreme uz hug s tribina. Aleksina partija, nenormalna, pričali smo ovde pre par podcasta kad sam spominjao i Howarda, to je za mene esencija košarke, ono je nešto najlepše što može da se vidi, jednostavno ono je lepota, znači da jedan košarkaš pokaže svu raskoš i sav svoj talenat, gde mi generalno kuburimo i gde moderna košarka kuburi je na tim spoljnim pozicijama igrači koji taj individualan kvalitet ne mogu da ne eksploatišu ga dovoljno, više se ne razvija toliko individualan kvalitet koliko su treneri uzeli te taktičke stvari pod svoje ruke i onda kad se pojavi tako jedan igrač koji može da reši raznoraznim, mi je Aleksa ubacivao samo šute, Aleksa je i napadao i prodirao i asistirao i bio je svuda na terenu i defanzivno je diktirao u pravim momentima tempo, tako da za mene je jedna fantastična partija i uživao sam gledajući. Što se tiče preuzimanja, baš takvi igrači su neophodni u spoljnoj liniji koji mogu da reše sve vrste odbrana. Željko Obradović je neko ko je manje više i selektirao ekipu na taj način da spoljni igrači mogu da rešavaju spoljni mismatch,
a imaju ima dovedenje i Kaminski koji vrlo lako reša unutrašnji mismeč. Tako da to je jedan od razloga takve selekcije, a vidimo u slučaju drugačijih odbrana kako izgleda napad Partizana. Tako da sve je to nekako došlo na svoje. Ono sve što se dešavalo posle kupa što se tiče Partizana, nekako mi deluje sad iz ove perspektive kao da je Željko Obradović želeo da rastereti svoje igrače i da je sav svoj pritisak sa svojim iskustvom koje nosi svih ovih godina želeo da prebaci na sebe. I to je idealno uradio jer je posle kupa došla, znali su, otišli su na kup dole, borba za trofej. U slučaju da se ne desi, imaju jako bitnu utakmicu protiv Efesa jer su i dalje u životu za play-in, možemo realno da pričamo o play-inu sad. Šta se dešava? Dešava se realno nezadovoljstvo posle kupa i sve to što ide, konferencija i narednih 6-7 dana privlači pažnju na sebe, igrače rasterećuje, skupili su se, videli smo da su stranci, dva stranca koja su otišla da igraju za druge nacionalne timove, vraćeni posle prvih mečeva, skupili su se, odradili su više treninga i na kraju krajeva došli su u situaciju da dobiju ono što su i tražili. Tako da igrači, posle svog tog pritiska, posle svog lošeg nekog vremena, u poslednje vreme, ajde da kažemo, nije dobar vremenski period bio za Partizan, generalno odigrali su fantastičnu utakmicu. Tako da mislim da je izvučen maksimum. Da. E sad, upravo to trebalo da bude moje sledeće pitanje, mobilizacija, to da su ti igrači koji su igrali za druge reprezentacije, Smith, Ponitka i Ledej, da su vraćeni posle, da kažem, između te dve utakmice reprezentacije i da to praktično bio neki znak koliko je ova utakmica važna za Partizan. Ajde, Smith manje više, ali i Ledej i poenterski i odbrambeno i u svakom smislu energetski, a Ponitka pre svega odbrambeno, u napadu si dalje mučio i nije imao ni sreće da ubaci neke šuteve koje je imao, ali njih dvojica su poprilično doprineli da Partizan izgleda značajno bolje posle pauze. Jeste, Ponitka je učinio jako veliku ulogu, on je čuvao Larkina veće dve utakmice i stvarno ga dobro čuvao, namučio ga za neke svoje poene. Larkin jeste promašio neke šuteve na obruču, ali ima tu zasluge i Ponitkinog pritiska, a u napadu igrač koji ne troši loptu, opet može da bude neki sekundarni kreator, pokazuje juče i sa dva rešenja iz pika da zna kvalitetno da reši situacije, na skoku je prisutan, ima čvrstinu i mislim da će on biti stvarno važan igrač u predzadnjoj rotaciji do kraja sezone. Ledej značajno više korišćen juče nego nekim prethodnim utakmicama. Videli smo nekoliko situacija da je bila prava akcija za njega da igra leđima, što nije bio toliko slučaj nekim prethodnim. Opet iz te odbrane Efesa, kažem, da je ekipa Partizana nije bila svedena na igru 1-1, nego su ulazili u protok lopte, u close-outove, da je Ledej, to je njegov kvalitet. Videli smo juče i dva prodora za kucavanje i zaista čovjek odigrao kvalitetnu utakmicu, iako ima veliku potrošnju, nije izašao. Da. Nije on trenutka, neke stvari... To se ne vidio baš tako toliko često, pa ne vidio stvarno, da. 40 minuta da, igra neku... Da. Pa Partizan i nema neku, mislim, prosto tako se retirana ekipa kao i prošle godine, nije dovedena klasična backup četvorka, Tristan nije bio 12, Smajlagić je bio iz bolesti, da. Očigledno se trener Obradović odlučio za Ledeja 40 minuta jer njemu veruje da može da izdrži na kraju i jeste izdržao. Ono što se vide neke promjene u igri Partizana, juče mi je djelovalo da su malo manje ulazili u situaciji iz pika, da je bilo više situacija iz izlaznih kretnji, pre svega za Andjušića, gde nisu, mislim da su i prepoznali da nemaju toliko kreativne igrača da bi ulazili toliko baš u pik. Naravno da pik i dalje ostaje neka osnova igre, njihov pick and pop i sve situacije iz toga, ali djelovalo mi je da ima mnogo više kretnje bez lopte, pre svega za Pantera i Andjušića, čega su imali dobre šuteve i ubacivali su iz toga trojke. Tako da Partizan isto ubacio neki zonski pressing 1-2-2, malo da uspori Efes, da ih malo izbaci iz nekog, da im ukrade neku sekundu postavci napada, što se opet pokazalo kao dobro rešenje i vide se neki detalji, očigledno je da je stručni štab stvarno radilo se ovoj pauzi. Pa vide uprilike šta mogu da promene, stvarno je, vidi se neka ideja da su neke stvari uvedene i da ekipa na njih dobro odreagovala. Da. E sad, Partizan, posle ove utakmice, išli su i neki drugi rezultati na ruku. Valencija izgubila,
Milano koji je tu, da kažem, pretio da, da može da, da ugrozi, isto izgubio. A dobili su Efesa. Da, da, dobili su Efesa koji, isto, da, koji su potencijal. Tu i dobili su, ja mislim da su dobili i, i većom razlikom. Jesu, jesu. Znači imaju taj tiebreaker. Situacija je bolja, nije još uvek idealna, još uvek play-in nije toliko izvesen, ali je mnogo izvesniji i upravo ta sledeća utakmica protiv Milana u gostima. Milana koji, ajde, nema Berona, nije bilo sada Mirotića zbog nekog stomačnog virusa, ali Milana koji se, da kažemo, podigao i malo se kompletirao, pa, mislim, pričali smo 100 puta da je prekretnice sezone možda najbitnije utakmice, ali onda stvarno, sad kad, kad gledaš tu podelu snaga i ta tabelu, možda je jedna od ključnih utakmica u sezoni, pogotovo što Partizan, kao i Zvezdu ostalom, na gostovanjima ne blista baš ove sezone. Pa nema šta, ostalo je koliko, 7 kola do kraja, 7 kola. 7 kola, svaka sledeća utakmica je bukvalno 2 koraka nazad, 1 korak napred, mislim, to tako, da realno tako ide. Partizanu ide u prilog što Milano čitave sezone igra toplo-hladno i nikada, nijednom trenutku nisu uvatili, da kažemo, neki pobednički niz, gde bi ti mogao da kažeš, aha, oni su zvanično ušli u, u, u formu. I jeste da su imali kadrovskih problema, mnogo povreda, mnogo nosećih igrača je bilo van terena. Ali su bili gospodski klub u svemu tome. Jeste, jeste, ali ne znam, znam da je situacija kada je Zvezda gostovala, bilo je zabranjeno. Bilo je zabranjeno. Ne, ne, bilo je, ne, bilo je zabranjeno što se tiče navijača. Sad, biće ne znam, sad, ja mislim. Pa, verovatno. Biće sad, ja mislim. Da, mislio sam da će Partizan možda imati podršku navijača tamo, ali verovatno ne, ako je, ako je takva situacija. Ali nema šta, na krilima ove pobede Partizan ide dalje. Sad, to što smo pričali, svaka sledeća utakmice biti ili ne biti, manje više. Da. E sad, upravo ta sledeća utakmica... neka prevelika utakmice... filozofija, to je reći. Prošle sezone si ti možda par puta isticao taj duel Mesina-Obradović. To je uvek onako jedna specifična utakmica, jedna utakmica koja pruži mnogo tih trenerskih minijatura, priprema. Jedan, jedan i drugi se vjerojatno posebno spremaju iz ovog drugog kada igraju. Mislim da je, mislim da je Obradović, ono, ima, kod njega ima baš još par godina rada, a kod Mesine mogu bi kod Armanija još malo da, da se ne pove da, njega, realno. Da, da, da. Misliš da je... Pa, mi mislim. Ne dosta. Tako mi delo. Da, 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 znaš. Šone, Šone ga hvali, mislim, nema šta, full respect, ali... Ne, mislim da to da, polako ne, ide ne, u tom smeru. Ne, Mesina je onako... Da, mnogo je bliži penziji. Mnogo je bliži penziji nego Željko, tako da nije... Slažem se, da, da. Ani kroz njihovu istoriju međusobnih duela. Željko, da, Željko je malo, da. Ne, ne, slažem se apsolutno s tim to. Mesina je, deluje mi kao da je trener koji više voli da se posveti protivničkoj ekipi i da spremi njih. Ne mogu da kažem nešto se bavi svojom ekipom, ali mi deluje da baš... Malo zanemari, ja. Baš taj akcenat na protivnika, da on uzme te neke stvari koje protivnici imaju. Evo, večera su izgubili od Asfala, što je bilo za Partizan jako važno, zato što bi došli na pobedu od Partizana, imali bi priliku da, da se izjednače u sledećem kolu, potencijalno da povjerujete međusobni skor, tako da ova pobeda Asfala je jako važna. Ta utakmica u Beogradu je bila prilično teška za Partizan, bilo je minus 15 u trećoj četvrtini, onda su napravili onu seriju kao što se dešavalo nekoliko puta ove sezone. Jedna serija. Da, da, kao što se dešavalo nekoliko puta ove sezone u areni. Situacija za Partizan je solidna, s obzirom da su, kao što si rekao, ekipe ispod uglavnom su izgubile, možda i Zvezda da je pobedila Bayern bi pomogla, jer Bayern je sad prišao na pobedu, a ima 2-0 s Partizanom u međusobnim, ali Valencia ima dosta težak raspored i sad, kada pogledate tu play-in sliku, mislim da će Olympiakos i Fenerbahče, Olympiakos ide gore u 6 skoro sigurno, a Fener igra izuzetno dobro. Virtus je samo na jednu pobedu od te dve ekipe, tako da potencijalno bi Virtus mogao da... Kad gledamo ovako sezonu, generalno to je malo još... Ako malo iznenađeš da, da Virtus... Da se nije odmah. Da, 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 da malo visi za to. Da, da, da. E sad, gledam taj Partizanov play-in, tu je Maccabi koji, koji igra u Beogradu, što je opet prednost za Partizan. Tu je... Ali tu imamo, moramo da imamo u vidu da se... Potencijalno može da se vrati. Da, to je bilo da postoji, dobro da je... Da postoji naznake da, da mogu da se vrati. Znaš što je bilo dobro? Da je Partizan igrao jednu utakmicu u Tel Avivu i sad kad se vrati to je... Da opet odu Tel Aviv da igra. Da jedini nema neku korist. Da, tu će biti Maccabi, tu će, mislim, verovatno sad po... Tu će biti Baskonija, verovatno, ako kažemo da će Partizan izbaci Valenciju. I eto, ta sedma ekipa će biti, da li kažemo, bilo bi dobro bude Virtus, jer onda stvarno mislim da Partizan treba, mislim, bilo bi idealno Partizan probao da bude osmi, jer onda imaš dve utakmice da, da uđeš u play-off.
Imaš to protiv sedmoga na gostovanju, da budeš sedmi, i ako izgubiš imaš na domaćem terenu protiv devetog. Ako si deveti ili deseti, to su dve utakmice da bi uopšte ušao i da bi igrao sa Realom, faktički. Da bi imao... Da. Tako da mislim da ako Partizan bude uspeo da dogura do osmog mesta, jer on je na pobedu od Baskonije, ja. I ima kući protiv Baskonije i može da pojeri i međusobni skor, jer je bilo samo pola koša u Vitoriji, tako da dobra prilika za Partizan, ali ova utakmica protiv Milana, s obzirom da je Barcelona u gostima sledeće, ova utakmica protiv Milana mislim da će biti jako važno da se pobedi. Da. E sad, to je ono što kažu pozitivno. Što se srpskih klubova tiče, sad idemo malo negativno, euroligaški negativno, Zvezda, spomenuli smo da je sav fokus verovatno u ovom delu sezone bacila na kup, osvojila ga je, Teodosić je odigrao pod injekcijama na svoju odgovornost, pokazalo se da je imalo smisla to što je insistirao da igra, praktično ne kažem sam, ali jedan od, ne jedan, glavni uzrok MVP. Da je MVP. I, evo, vratio se na bolovanje, posle toga neće igrati još neko duže vreme, vjerovatno do play-offa ABA lige. Zvezda bez njega odlazi na gostovanje Bayernu i dobro počinje, a onda praktično se pokazuje posle, ajde, 5 minuta dobre igre, pokazuje da bez Teodosića teško ide u napad. Imamo i onaj period, koliko je, 10 minuta, bez koša iz igre, što je onako i za mnogo veći nivo od Evrolige nedopustivo. Ne znam šta bih mogao konkretno da ispričam što do sad nisam ispričao. Mislim, ponavljamo se... Stavljaš me u poziciju da se ne, pala. Ne, ali evo, na primjer, Bayern koji... Mora čitam komentare posle. Ne, a proti Zvezde Bayern stvarno je nije igrao, ne kažem, dobru utakmicu. Odigrao, možemo kažemo, prilično lošu utakmicu sa lošim procentima šuta, sa... Nako, i oni nisu blistali ni u napadu, ni u odbrani, ali opet su manje više... Ono, dobili su koliko, 10. Kod Bajerna sam možda mogao da primetim neku nervozu zbog važnosti njihovog meča, u smislu poslednji voz vataju da pokušaju da, da se dočepaju tog play-ina. A kod Zvezde nisam video neku, nažalost, nisam video neku preteranu želju da se odigra i da se potrošiš mnogo više nego što je u ovom trenutku kao potrebno u odnosu na poziciju na tabeli. Eto, to je za mene utisak čitavog meča. Neko ko je uvek na visini zadatka je Lazić, ne možemo nikada ništa da mu zamerimo. Od ostalih igrača, teško koga možemo da spomenemo da je opravdao očekivanja i od ove utakmice i od ove sezone. Zvezda, kao i većinu utakmica bez Teodosića, falio je kreativnosti u napadu. Onog trenutka kada ne pronalazi rešenja i kada odbrane protivnika zaustave Nedovića, zaustave još nekog igrača koji je u tom trenutku raspoložen, Zvezdi ta kreativnost koja će da spoji igrača sa košem od strane Teodosića mnogo fali. U nekim trenucima se pojavljivao tokom ove sezone Jago, ali to od njega nije se ni očekivalo. Znači, ne možemo mi da kažemo Jago je odigrao loše, pošto u samoj selekciji Crvene Zvezde ove sezone Jago nije bio u planu da on bude taj. Tako da, možda dolaskom Topića je pokušan taj deo da se pokrije, međutim i on se momak povredio, tako da mnoge stvari nisu išle u prilog Crvenoj Zvezdi ove sezone. Mnogo govori to što Teodosić nije tu, samim tim i ta neka atmosfera, vidim da ni trener nije toliko previše uzbuđen i da se ne troši u tom smislu, nego možda čak i neke stvari taktički pokušava da implementira, što bi mu možda krajem sezone značilo ili bi možda mogao da pokuša u nekom delu utakmice kada to bude u borbi za neke trofeje, mislim. Krivo mi je što je to tako... Ti, kaži mi iz trenerskog ugla, kako je to, mislim, sad kao, očigledno njima jasno da nemaju puno šansi, da nisu ni imali puno šansi ni pred ovu utakmicu, a sad posle utakmice tek nemaju puno šansi.
kao verovatno ne priprema utakmicu da izgubi, ali verovatno tu nije sad da kažeš ono idemo all in, kao treba nam da i sad jako sve... je čudna situacija, da. Jako je nezgodno, ti moraš da izađeš i da daš sve od sebe, a opet moraš s obzirom na kakav si masakr sa povredama doživio, moraš da imaš čitave, moraš u malom mozgu konstantno da imaš to u glavi da se neko ne povredi i da ne napraviš još veći belaj do kraja sezone. To. Sad, tu treba iskalkulisati, treba biti majstor. E sad, šta je? Obično se treneri odlučuju na to da kada je neko malo povređen, slanja ga u tom trenutku sa strane, igram sa ovim što imam zdravo, i što je zdravo. Tako da, verovatno će tako da postupaju do kraja sezone u Euroligi, u Crvenoj zvezdi. Ali mislim da sam pristup bi možda mogao da se i morao da se popravi. Tako mi deluje. Da li je Zvezda izduvana posle kupa? Ne znam. Da li ima još... Mi ne znamo da li ima još kadrovskih problema i u ovom rosteru koji je danas... Ne znam šta se konkretno dešava sa Tompkinsom. On je doveden. Doveden, ali i on je na terapiji, njegova kolena nisu još uvek. Znači, on nije u stanju da još igra, još ne radi timske treninge. On je mogao da igra inače, ali tako? Ne, mogao bi da igra, da je registrovan, ali još ne radi timske treninge, tako je rečeno. Da. Tako je Seropoulos rekao pred ovo gostovanje, tako da... Da. Definitivno je to igrač koji fali čitave sezone, plus pričali smo i na početku da fali Zvezdi četvorka, neko ko će tu da širi, videli smo opet u paru Mitrovića i Bolomboja, dosta dugo u petorci, videli smo pokušaj Gillespie i Tobija na parketu, to su sve neke stvari koje trener Sveropoulos pokušava da pronađe neko rešenje, da bi došao do nekog pozitivnog skora, u momentima kada su ti igrači na parketu, ali to nije donelo rezultata. Pokušavao je da odgovori i sajzu Bajerna, pokušavao je da odgovori i čvrstini Bajerna. Bilo je šansi, bilo je prilika, međutim, nije to bilo dovoljno da se pobedi jedna takva utakmica danas. Da. Ajde da kažem, Zvezda imala reprezentativce koji su putovali, Jago je išao u Brazil, odigrao dve dobre utakmice. Mitrović, Davidovac, Tobi. Ajde, kao, nisu oni isto bili kompletni, da kažem, da su mogli da se spremaju. No. Ali, da li je, Nenade, ovo što je Zvezda pokazala u ovoj utakmici, ajde, bez Teodosića, Jago sa puno nekih grešaka, izgubljenih lopti, Hanga koji nije bio na nekom, da kažem, očekivanom nivou, koji može da igra, i on isto igra za reprezentaciju, da ga ne zanemaremo. Imala Zvezda puno problema u organizaciji napada, a i generalno i u šutu, znači malo što pogodili. Jeste, Zvezda na kraju završila sa samo 7 asistencija za čitavu utakmicu, što nekad Teodosić napravi sam. Malo te ne uvijek napravi sam za celu utakmicu. Manje više blizu je tu uvijek. Da, a imali su 8 izgubljenih lopti i delovalo mi od početka da Zvezda pokušava da izbjegne da upadne u zamku koju upala protiv Albe, kada tu nije bilo Teodosića, gde se igra svela na mnogo pick and rolla sa Jagom, sada su probali malo više da koriste Gidraitisa i Smarta u tim off-ball screenovima, kretnjama bez lopte, da malo rasterete tu pick igru Zvezde. Gde su i dobili nešto u početku, međutim, posle kada je morala suđu pick, jednostavno Zvezda nije imala dovoljno raspoložene igrače, meni delo Hanga da je malo i potrošen i umoran, on nije igrao ovoliko na lopti nikada u karijeri, on je faktički backup playmaker u ovom trenutku i često i sa Teodosićem igra na lopti. Djeluje mi da je malo potrošen i fizički i što se tiče rešenja koje mora da donese na nivou utakmice, jer ovo nije uloga u kojoj je on najbolji. Mislim da se to osjeti po njemu. S druge strane, petorke, kao što je rekao i Bolta, sa dva visoka, bez Teodosića Zvezdi pravi ogrom problem, jer tijem što nemaš kreaciju tu vrhovskog igrača koji može da misli poen, a već mučeš i ove igrače koji su na lopti da su u lošem spacingu sada na sve to, tako da osjeti se ne samo i Teodosić u prisutu parketu i da čini igrača boljim, nego njegovo liderstvo, njegovo to da prepozna trenutke utakmice kada treba da povuče, kao što je u kupu radio sa onih 6 zvezdnih poena kada je prelomio finale u toj četvrtini. A neretko i da asistira i Sveropoulosu s nekim savjetima i da kažem da bude... Pa sigurno, mislim, domaći, toliko iskustva ima i toliko kvalitet i toliko inteligentan igrač da njega prosto ne može da zameniš u ovakvom sistemu Zvezde, ali
osjetilo se prosto odsustvo neke tenzije u ovoj utakmici koju Zvezda imala u posljednjih, na kupu pogotovo, i nekim utakmicama u Euroligi gdje se očekivalo da hvataju posljednji voz, danas prosto toga nije bilo. I mislim da je Zvezda imala u prvom poluvremenu do onog posljednjeg napada Bayerna, da je Zvezda napala 3 faula za čitavo prvo poluvreme. Što govori o agresivnosti. Ali pazi, to sad, ako ćemo se vraćati, nije ni prvi put da se dešava da Zvezda ne iskoristi borus, pa tako da... Da, samo što mi je 3 faula za poluvreme, ono, to mi je baš, ne pamtim da sam vidio, stvarno. To mi je pokazuje neku, a Zvezda i treba da gradi igru iz svoje čvrstine iz... A pogotovo na gostovanju ne može da će pogotovo u situaciji kad nije tu teo. Tako je, iz odbrane, tako je. Da znaš da napadu si limitiran, a da sa 3 faula igraš prvo poluvreme, mislim, govori negde o prosto nedostatku tenzije koju ekipa večeras nije imala, koja je neophodna sa pobedi gostovanjem u Euroligi. Bayern bez Francisca mi je delovao baš nervozno i delovali su... Oni imaju, mislim da Zvezda nije ni ulazila u preuzimanje jer ima Bayern ozbiljna size i tu Zvezda sa Jagom na... I da smanje mi smeč, opet je dole sa Ibakom, sa Bukerom, Lučići Bonga... Svaki put su kaznili. Da, Lučići Bonga su velike trojke, onda bi skok mnogo trpeo i onda Zvezda nije mogla da uđe u svoju odbranu koju inače igra, to je preuzimanje koje je dominantna odbrana za Zvezdu. Večeras to nisu mogli da urade i onda se te neke mane defazivno vide u odbrani čoveka. Ja mislim da je to Sveropolos, kažem, s tim preuzimanjem jako dobro sakrio, pogotovo u derbijima, ali večeras jednostavno nije bila ta vrsta odbrane dobro za ovu utakmicu. E sad, Zvezda još, ajde, Bayern je bio očigledno veliki zalogaj u ovom trenutku. Sljedeće gostovanje protiv Monaka, još veći zalogaj Monako koji čini se u ovom delu sezone u odnosu na prošlu sezonu igra mnogo pametnije, strpljivije. Evo, pobedili su i Barcelonu u gostima u ovom kolu. U odnosu na prošlu sezonu kao da je sve nekako leglo i da i ta relacija Saša Obradović, Mike James mnogo bolje funkcioniše. Da. I ne znam koliko je dao poena na kraju Mike James. Nije prešao, ali verovatno će preći taj rekord u broju ubačenih poena na toj sljedećoj utakmici upravo protiv Zvezde. Iz Euroligije su najavili između ostalog da će... Zaustavljanje. Po uzoru na NBA, da će se zaustaviti, da će kao biti počastvovao nekim gestom. Baš još jedna teška utakmica, a pogotovo verovatno bez Teodosića u ovom istom nekom sastavu. Šta može Zvezda u Kneževini? Pa ne, ja bih... Ja bih se nadovezao na to što si pričao, leglo je nekako smo onako... To je ono o čemu smo pričali u nekim od prethodnih epizoda, šta znači kontinuitet rada sa jednom ekipom. Ova ekipa Monaka je, gro ovih momaka igralo i prošle godine sa istim trenerom, napravili su uspeh i nastavljaju i dalje sa istim trenerom. Urađena je do selekcija, dovedeno par igrača je otišlo i kontinuitet rada je tu, poznaju se i rezultat je neminovan. Znači, jako je retko da se desi da neka ekipa ode na Final Four i da sljedeće godine baš puno podbaci. Sada, da li će Monako igrati na Final Fouru, to sitnice odlučuju, ali generalno kroz čitavu sezonu pokazuje taj neki kontinuitet koji na kraju mi možemo da legitimno da kažemo, ej, Monako je može lagano da se nađe na jednom Final Fouru. Što prošle godine u nekom trenutku mogli smo da bio neki vid iznenađenja. Zvezda, teško gostovanje, ne znam šta bih dodao još na to. Izuzetno teško. Ako gostovanje. Zvezda nije ove godine rešila Albu, ni Asvel i Bayern u gostima, mislim da se nada nečemu protiv Monaka. Osim da ode sad u ovom trenutku zaista rasterećeno, ali ne u smislu rasterećeno, indolentno, onako fizički da ne budu prisutni tu. Bez ikakvog pritiska i da se neki igrači ubace u samopouzdanje, neki koji u ovom trenutku nisu na dobrom nivou, dovoljno dobrom nivou da bi dali doprinos u ekipi. Da povrate samopouzdanje za ono što je manje više najbitnije, a to su trofeji. Da. E sad, od ostalih utakmica jedna, mislim, verovatno derbi kola,
Real Madrid Panathinaikos i Real Madrid koji je dosta dugo izgledao kao nepobediv i jedna ekipa koja igra najbolju košarku u Evropi, definitivno. Došli su do toga da kod kuće izgube od Panathinaikosa koji se, iako je počeo možda onako malo turbulentno, nije tu na početku bilo sve kako su možda i očekivali. Došli su do toga da igraju sve bolje i bolje i da Ataman je to posložio. To se poklopilo i sa sve boljom igrom Kendrika Nana. Lesor opet igra nevjerovatno i nekako je sve leglo da Panathinaikos i pobjede u Madridu je, može da se desi i desila se. Lepo vam je rekao Ataman, kupujte karte na vreme. pa treći su sad, treći na tabeli i mislim da mi je taj potpis Nana promenio sezonu, jer onako s polja su bili osuđeni na Lukasa što tiče kreacije, Nan ga je poprilično rasteretio i sada deluju stvarno, naravno trebali vremena, to je potpuno nova ekipa, odnosno prošle godine. Mislim, to sam teo, s obzirom na vreme, obično kad dođu igrači iz NBA, iz nekog drugog sezona, on imao, da kažeš, neku solidnu, ozbiljnu NBA karijeru, ozbiljnu ulogu, obično treba malo više vremena, on manje više, ajde, mučio se na početku, išao je gore-dole, ali ajde, možemo kažemo za te američki igrače da se poprilično brzo i dobro snašao, prebacio na evropski način igra. Jeste, nije mu trebalo mnogo i očigledno mu prije sredina u kojoj je, ima napadačku slobodu, ali je ne zloupotrebljava, defanzivno je prilično korektan, tako da stvarno jako važan igrač Panathinaikosa je došao u pravom trenutku kada su oni mučili u početku i onda nekako sa tim njegovim dolaskom je počelo dizanje ekipe i neko pronalaženje hemije koje je bilo neophodno jer je novi trener i nova ekipa. Izgubili su finale Kupa od Olimpijakosa, tu nisu gledali dobro, ali Olimpijakos je ozbiljna ekipa i tu nema garancije u takvom finalu da ćete igrati dobro, da ćete pobediti. Ali juče... Ali što bih rekao, Ataman, to nije bitno. Da, nismo se ne palili. Koja misli na kup. Da, za pobedu juče, Real mi deluje da je malo spustio brzinu koju igra, oni su sigurno prvi. Mislim da većina ovih poraza je došla u drugom delu sezone. Tako da mi deluje da tempiraju polako formu za play-off. Oni paralelno igraju jako teško špansku ligu i veliko opterećenje na čitavu ekipu, jako rotacija velika, ali mislim da će oni biti pravi kada play-off bude došao. Mislim da se u glavi pre svega spremaju za to. Da, mislim, oni su možda i kao zvezda, da pravimo paralelu, isto su imali fokus na kupu i to su osvojili i u Malagi protiv Barcelone. Da su izgledali jako dobro, da. Možda su bukvalno, pored smo prvi, u ACB ligi, odnosno NDS-i, guramo dobro, u vrhu smo. Imaju prostor za to. Da. Mislim, zaslužili su ga i sami su ga napravili, pa vjerovatno mogu da prave neke kalkulacije. Tako da, ono što je još bilo u ovoj pauzi, ja moram da spomenem jedan kviz. Bili smo pod imenom Chit-Chat i ja pozivam i sve vas da dođete narednog utorka u 19:30 Beer and Pool bar u Otona Župančića, ne znam tačan broj, naći ćete na Google-u. Evropska košarka 21. veka, 8x8 rundi i jedan smo bili pobednici, možemo da kažemo slobodno. Kako smo dobro? Pod ekipom Chit-Chat. Chit-Chat, jedan momak nije mogao da se pojavi iz opravdanih razloga. Bio si kračer. Baš smo bili mnogo dobro. Da, bio smo. Moram da kažem, gospodine, ali igrom slučaja pobjedu je odlučilo pitanje o finalu lige i Nenad je znao broj poena 157, je li tako? Jeste, da. A ne, pa ne radimo za džabe ovo. Tako, da. Da na tome padnemo. Da, to. Ali znali smo i Hadži Vretasa iz 2005. Tako da, ko zna. Dobar je koji super. Tako da, eto, mi ćemo biti i ovdje. Odavde će možda dve ekipe otići tamo sljedeće nedelje. A tu računamo i momke iza kamere. Tako da, pozivam vas da budete tamo na tom mjestu. Dobra je zabava, baš je dobra zabava. A pre nego što se odjavimo, konačno, Bolt, od tebe sam zvao da namjestiš... Molim? Zvao sam te da namjestiš... Nemoj da proveram se. Ne, evo, proveri tamo sa službenom sam te zvao. Nisi namjestio fantasy, ajde ti da vidimo kako ti prošlo. Šta? Jesi namjestio, nisi? Ajde da vidimo.
Ja sam 160 poena. Oj, jo, pa dobro, onda nisam namestio ništa. Neću te lažem. Neću te lažem, nisam namestio, ali imam šta je ostalo u... Šta je ostalo u kešu, u keš memoriji. A da, nego sam... Kviz me poremetio skroz. Ovaj... Titula, titula, slavilo se titula. Nam, slavilo se dva dana. Nije mala stvar. To, to, to. Nije mala stvar. A i samo tebe da sam bolji tu. Ej, možeš da mi kažeš dok tražiš, u ovoj pauzi si saznam za jedno zanimljivo jelo sa juga Srbije, belmuš, pa kako ti se to svidjelo? Belmuš? Da. Ko mi to preporučio? Pa mislim da smo bili zajedno u jednoj čuvenoj niškoj kafani. Sijel belmuš? Si... Ne. Preozbiljno zvan. Preozbiljno. Da, da, u mraku smo bili za vreme kupa. Što je ovo reklamiranje? Kafan, da, pa ne, borba, ali to je mešavina kraljevi očih sira, tako? To je mešavina ili jedna druga? Pa, pojenta da je mlad sir, sad ne znam... Prvi dan, prvi dan, da, prvi dan. I sa brašnom, to se meša, belmuž, jedna, tako... Svrljig je deo Srbije gde se to najviše pravi, postoji čak i belmužijada 2. augusta. ko ima vremena i nanese ga put. Kako vi smo belmužijada, da, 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 ali ja sam igru slučaja i zbog porekla to jeo nekoliko puta u životu sa zadovoljstvom. Nenad je prvi put pravo. Odušao sam se. I prenao sam pričajući u Beograd. Da. Svim živima. Da. Da. A kako je? Čale je znao, Keva nije znao. Obrnuto. Obrnuto. I? Keva je znala, Čale nije znao, pa je Čale posle stražio, naravno, odmah da, da vidi čemu da se radi, mora da proba, mora da proba, moramo, baš je ozbiljno. Generalno kafana Mrak je stvarno, mrak. Stvarno doživlje, mrak. Mrak, mrak, mrak. Inači, jedno smo našli nešto, nikad nije bilo pre toga da mora se zakazuje, ali... Da, knap, kada, na, kum, na ime smo ušli. Na ime, smo ušli, baš. Čičet smo ušli, da. Tako da, eto, pozivam da pratite i ovaj kviz i... Ne, ne, kviz, ne kviz, nego pratite podcast, da dođete na kviz, idete u kafanu Mrak, evo to, besplatna reklama. Možda ćemo sljedeći put naći mesto bez... Belmužijada, svašta nešto stavlja. Ej, dođete, gledajte drugu ligu, ima jedan momak, ulazi u KLS, pa eto, nas, pobedio. Koliko, pa, još 3 pobjede do kraja. Narod se upoznao sa Hercegovcem, izuzetno sam ljubomoran, moram priznati, izuzetno, šalim se. A spremaš im revanš, izgubio si tamo? Protiv Hercegovca, ali... Dobro, bre, šta sam... Aj, durio, durio, brate, jedna poraz odmah, da. Pa ti kažem, prvi si ubedljivo... Ne, okay, sve okej. Pa pitao sam te koliko još pobjede do kraja, da matematički... Ne znam. Ja mislim neke 3, ali dobro. Nema, pusti. A ne, nema, da... Pusti, pusti. E, ako prospe, onda stvarno... Viš da sam počeo... Viš da sam počeo... Ne znam, pusti. Kao Miša Jankitić u Podličnom blagu, a? Evo, outsideri za kviz se smeju. Da, da. Ništa. Dođite na kviz, gledajte novu epizodu Juroj Čičeta u subotu popodne na YouTube-u i na našim platformom. Do tad, prijatno i vidimo se.